Ovo je onako tradicionalno, jel? Doduše danas koristimo ove... Danas koristim gotovo tu sušenu juvku, prije se tu razvijalo pa se sušlo, pošto je dug proces, sad nemamo uslova za to, koristit ćemo ovu kupovnu i ona je domaća. Koliko traje ovako cijela priprema ova? Pa možda jedan sat, treba sad ćemo staviti pile da se kuha, posoliti po vegeti, te nasut vodu staviti da se skuha, kad se skuha ohladiti ga da se može mesa odvojiti od kosti, u kosti se odvoji, onda se od ostatka mesa porida pita juhka. Bitno je dakle da se baš pravo... Da se raskuha, da se može odvojiti od kosti. Evo izodneću. Kako je to ranije izgledalo onako kad se pripremalo ovo jelo, rekao ste ranije se sušile ove juhke, kako se pa sušile? Pa isto ovako, samo se suši, razvuči se, onda naleža, razvuči se, leža i u sobi prosti se čaršaf i ostavi se juhka da se suši nekoliko sati dok se ne osuši. A može isto tako se sušiti na športu, na platnjama od na drva, na športu na drva. Isjeći u manji ovako kocke i onda na platnju sušiti. To je malo brže, jel tako, ali... Pa to je malo brže, jes, malo se zadimi i pokuće, ali dobro. Kako ste vi ranije evo, pripremali, jeste pa uvijek sa gotovim ili... Nismo nikad s gotovim, sve smo tako pravili, no, sušili našportu, većinom smo ložili vatru pa sušili našportu. I dok se to priprema, bitno je da nema tu nikog u kući, da mu ne smeta, jel? Ja, da se otvori malo prozore, da izađe taj dim, dobro, ne smije na jakoj vatre, malo ukroj športa tamo, od pola športa se peći na malo laganijoj vatre, ali ipak na brzinu ono ide, na brzinu se ono zapeći, danas to što bude tanka juhka. Ja, danas je ovo jednostavnije, je li tako? Danas je, tu je jednostavnije, tako moramo sad. I je li ovako, ovo poželjno onako pripremiti kad dolaze nam gosti? Onako? Pa jeste, baš je dobra pita je baš da poslužite. A s obzirom da se ne pravi toliko često, kako je ovo ovdje u Puračiću? Je li stalno na sofri ili samo... Pa jeste, pravi se. Većinom kad veći sofrevi neki gosti imaju tako nešto. Mi smo stavili ovdje već sve začine. Koliko otprilike? Pa jednu supenu kašku vegeti, jednu sole. I sad ćemo staviti da se kuha. Može, evo odnićemo na kuhanje. Sadika stavili smo da se kuha, ili tako? Sad smo stavili pile da se kuha, treba mi jedno pol sata da bi se raskovala, ne treba više mlade pile. Mm-hmm. Ako je u pitanju, ne znam, domaći, onda možda malo duže, jel? Pa ne treba ni domaći, sad prije onaj što se držala na selu kokoš pa se klale, trebalo bi malo duže da se skuha, možda i dva sata, a ovako sad je mlada piletina, sad može se brže skuhati. I evo dok se ono kuha, može se pripremiti nešto drugo od sofri ili... Ja nešto će se drugo, neku jelo spremati dok se ono kuha, da se iskoristi vrijeme. Nije li tako komplikovno, nije zahtjevno onako da se... Nije, ovo je baš lagano napraviti, nije zahtjevno. I ne peći se dugo, 10 minuta se sam peći. I koliko vi otprilike, onako, šta vi radite pored toga još što pripremate ovako ovaj burek? Pa sad bi nešto radila drugo dok se miso skuha. Još nešto u sofri, ili tako? Pa nešto ja još za sofri. Ništa, s obzirom da sad ne moramo ništa drugo, mi možemo sad sjesti da se ono kuha. Možete. Može. Sadika, piletina se skuhala, sada idemo da pripremamo pitu ovaj. Sad ćemo da pripremamo, skuhala se malo da poudimo tevsiju. Sasvim malo ulje. Ma sasvim. Ovo je sad onako jednostavniji dio i općenito rekao jednostavni, ste jednostavniji pitu. Sad onaj. Ćemo poredati juk ovako, bolje je iskidati, bolje će upiti zaljev kasnije. Iako su ovako u komadima, opet na može, malo sitnije komadice. Može i u komadima, malo samo, nije li krupno svakako. Sad ćemo poredati pola juki, pa ćemo onda na sredinu meso, pa odozgor opet juku. Ovo je dovoljno samo jedno pakovanje juki, je li tako? Jedno pakovanje, malo manje, jer sredni. S obzirom da se ranije onako, ajmo reći, jedno pile koristilo pa za više jela, koliko se ovo pripremalo, je li bilo ovo luksuzno onako jelo? Pa jeste,
Jeste. Jo, je ja skupo. Dugi proces pravljenja juke. I pravilo se onako samo u posebnim možda prigodama. Pa uvijek se pravilo, prije nije bilo ovako da se kupi. Bar kod nas na selu da se kupi te juke. Iako se meso, hajme reći, malo hladilo, opet je teško, jel tako? Pa malo je povralo, ali polako ćemo. Sve koristite, jel tako? Sve osim kostiju. I meso i ova koža, jel i tako? I kožicu, ja malo. Bude masnije s kožicom. Aha. Može se odvojiti ako neko ne voli. Odvojiti se može. Voli li vaši ukućani ovu pitu? Pa voli, recimo, sin neće, ne jedi nikad, čirka voli, ona jedi. Uh-huh. Unučica? Jedu, imam četver unuča. Aha, mašala, maša. I svi voli, ne odbijaju? Svi jedu, voli. Voli starinsku, ono puru voli jesti, pruhu. A ovo je dobro, onako što je pita i mehka, ona... Ovo je mehko, lagano je. Ali... Ba zato mogu i mala dječica jesti, ono? Mogu, mogu. A istovremeno skuhana piletina pa je i zdrava. Skuhana, nije pržena, jel tako? I ostavi se voda u kojoj se kuhala, time će se pita da ode. Uh-huh. Jel se dodaje šta od začina ili ovako? Pa ništa ovako, sad samo ću malo zaljev dodati još vegeti. Uh-huh. A ko je ovako od vaših prije dok ste vi bili dijete, ko je onako najviše volio ovu pitu, zbog koga se najviše spremala? Pa bio mi je jedan brat, on je poginuo rat, on je volio. Mm-hmm. Pravilo se njemu. Njemu posebno. I jeste vi pravili ili je majka pravila? Pa nekad ja, nekad majka, kad je kod kući većinom i ona, mi smo išli u školu, tako ne. Ja moram pitati, jeste najstariji bili od svoje braće ili sestara ili... Imala sam 4 starija brata, sestru jednu mlađu od mene. Ja ali je to kao majka, najstarije... Majka šestera imala. Maša. A starije se poštovalo. Mm. Ali eto kao najstarija kćerke, je li tako? Pa bilo mi je dobro, otac me voli. Otac me voli je žensko djece, tako mm-hmm. Jeste prenijeli onako svoje znanje o kuhanju i na svoju sestru mlađu? Jesam i ona voli. Ona zna jer obično ono tako bilo, ono prenosi i starija sestra. Jer kao majka nema, kad majka mora ići radit, pa... Pa mi smo tu, je. Slušala je, naučila je. Nije ona puno mlađa od mene, 2 godine sam. Mm-hmm. Tu smo mi. I ko je bolje pripremao ovu pitu? Ne znam. Ne smijem reći. Ne smijem. To su znali oni koji su probali. A vjerujem evo da će i ova biti baš onako preukusna. S obzirom da... No, nadam se da će biti dobra. Kako je ovako za... Sad kad Ramazan stigne ili ne znam evo za Bajram, je li onako poželjno napraviti ovu pitu, je li se pravi ona? Pa jeste, pravi se ovo, ko glavno neko jel. I sad kad je ta bosanska sofra općenito i onako i za iftare, ali kada se pravi ne znam ili mevlud ili jes, drugi. Jes, kad se pravi mevlud, ja, pošto imamo puno misa, većinu kad se pravi mevludove, tehlidove, uh-huh. Većinu se pravi hrana koja sadrži više mesa, ono, da bude bogatije. I ovaj pita je nezaobilazna, ali tako ona se mora... Jest, ona se pravi obavezno. Ja znam da postoji neki redoslijed, onako kad se reda taj sobet, ta bosanska sofra, kada ova pita dolazi? Posle kojeg jela? Posle kuhanja odmah. Uh-huh. Kod nas prvo ide kuhanja, pa onda pita, pa riža, pa mesa. I šta je draže? Je li draže ovako s piletinom ili nešto sa... Pa šta ko voli, ja volim recimo s piletinom. Koja vam je najdraža onda pita od svih? Pa ja najviše volim sirnicu, iskreno. Mogu sve jesti. Sve osim kupusne pite jedina. Mm-hmm. Ju nisam nikad ne probala. Jeste je pravili ovako? Pravim je, čirka me voli, napravim, ali ona ne. Mm-hmm. Znači uvijek ima i te hrane što se pravi za druge. Ima, a ne probaj se. Ja. I, evo, znači to je za sami kraj, jel tako da se pored? Ovo je kraj, ja,
još to je ostalo, da ćemo počinje. Koliko otprilike ovo tepsi onako? Pa mislim da je 3/4. Mm-hmm. 3/6. To je za ovu količinu, za ovu jušku. Dovoljno. Hoće nam ovo biti dovoljno ili će nam možda preteći? Da mogu da će ostati malo. Mm-hmm. Kada mi je viška. Ali ništa od viška glava ne boli. Može se iskoristiti za nešto drugo. Da je dublja tepsija. Jel možemo iskoristiti ovo za nešto drugo? Može, može iskoristiti. Može se s mlijekom te nakvasiti. Isto ovako sa mlijekom i sa sirom može praviti pita od ovih jelke. Ona je možda brža onako, ne treba čekati to kuhanje. Ne treba, ona je brža. Samo se napravi sa ostavakom, se pori do... Sada ćemo pouljeti i spremna za pečenje. Piletinu smo svu iskoristili, evo sve isto sa kostiju. Jufku ćemo evo iskoristiti za, iskoristit za nešto drugo. Malo nam je više i bilo. Pita je fino gotova i idemo staviti na pečenje. Redno smo zagrijali ili tako? Redno smo zagrijali, prije na 10 minuta uključili, sad ćemo peći jedno 10 minuta na 250 stepeni. I kad se ispeče otprilike za 10 minuta, onda ćemo i onda zavuti. Ćemo i zavuti. Tu nam je voda, ili tako, gdje se... Voda je ovdje gdje se kuhalo pile, tu ćemo vodu da iskoristimo, da zalijemo pitu. Tu su ostali opet onako svi ti ukusni sastojci. Ostala je masnoća, ja, sastojci su svi ostali, jeste. Mm-hmm. Koliko otprilike stavite vegeti? Po otprilike jednu kafenu kašku sam već stavila, sad ćemo još jednu staviti. Mm-hmm. I to je to, nećemo ništa drugo značiti. To je to, ništa, samo kad černim zalte da provri i tu je ne ide više značena nikak. Ispekla, sad ćemo da je zalijemo vodu u koju se kuhalo pile. Sad ćemo je vratiti u rinu, jedno 10 minuta da ugri. Vrijedna Sadika završila je još jedno jelo, pripremila nam je još jednu sofru, a to je polagani burek sa piletinom. Jeste, polagani burek s piletinom je spreman, može se jesti. Brzo je bio gotov, dakle, pored tog kuhanja piletine, ovo ostalo sve. On brzo 10 minuta se peči, 10 kad se zalije, drži se duvri, to je to, brzo bude. Uh-huh. I kako se sad on servira, jel se servira uz još nešto ovako ili... Sam, uh-huh. Može salata neka, ništa više, ljepne jedine, samo salate. Uh-huh. Kako vi najčešće ovako jedete ovu pitu? Je li samo ovako iz tepsije? Pa može iz tepsije kad nas je jedno, dvoja, kad nas je više, onda u tanjira izvadimo. Mm-hmm. Lagano je vadite. I preukusno je li tako? Preukusno je. Pa biste li poručili i drugima da probaju ovaj vaš recept, da pokušaju napraviti? Evo ovom prilikom poručujem da probaju da napravi, neće se pokajati, stvarno je ukusno, a i lako je napraviti. Eto, idemo svi mi onda uvjeriti u to kakav je ovaj današnji burek. Naravno. Hvala vam puno. Hvala vama.